Ja se šminkam, tako mi dulo, i onda ću samo da se slika, a neću nigdje otići, onda ću se umit, skin šminku. To ti je kad čovjek ne zna šta će od sebe i za sebe. Pukla sam skroz. Sad ću se natrapat kao da idem u kafanu, najjaču. I obuću haljnu, ali slikat ću se samo ovako gore, znaš. E onda, nek nadal misli kako ja uživam, kako ja izlazim i boli me kurac. A ja ću ostati u kući. Tako mi je dosadno, pa ću se malo šminkat. Šta da ti kažem, vremena su luda. Sutra idem na razgovor neku pekaru. Pekara od 17:30 radi, jebim ti 17:30 bogova. Pa ko će jest u 17:30, majku, evo, do duše radi zbog vaki, ko što sam ja, ima i toga, mogu ja jest u 17:30. I do 11. Ma od onako žena mi se djelovala fina, onako kad smo pričale. Onako, kako da ti kažem. Odo čisto da razgovaram, ma da nema tog ništa. Gdje ću u 17:30? Moram krenuti u 4 sata od kući. Pješke, ko će mi odući u pekar, kurac moj. Ustaće neko da me vozi. Ona je viče, nisti za pekare, nisti za fortune. Jevo ti svoju sestru u pičku, zašta sam, nisam iza kurca više. Noga me boli, ubi. Ponedljak idem u fizikalnu. Nisti, kaže, za pekare. Jevo ti majku u pičku, pa nisam ni zašta. Zašta je mene Bog stvorio. Viš kako se ja fino šminkam.